I zdravo, Nedo, samo za tebe sam ovo odradio. Znači ovako, prvo što trebam da kažem je moje ime i prezime, ali ja to ne želim. Zato što, eto, brate. Šaj se, nema Marinković, brate. Mada i to nebitno, ali dobro. Onda, drugo pitanje je, imaš video... Ovako, odakle Gasto Stories? Pa ovako, jednostavno, gledam Amerikanci, onda sam se mnogo naložio na njih i volim što oni rade i vidim da tako zarađuju za život, pa sam eto i ja krenuo, brate, time da se bavim. I mislim da sam prava osoba zato što sam stalno hiperaktivan, brate, i ono, imam puno prijatelja i uvijek kada uradim neki klip oni se smeju, brate, i onda rešio sam, brate, da krenem ja svoj vlogging. Ovo što ja radim svoj vlogging, postoji mnogo vlogera na YouTube-u, previše, i eto, brate, Gasto Stories je moj nick i moj rad i moj kanal na YouTube-u i da, to je to. Odakle ti ideja za tako nešto? Pa eto, brate, to mi je bila ideja, znači, nemam pojma, Amerikanci isto, brate. Ti se koje su svoje zemlje? Pa, Srbiji u Francuskoj su me prihvatili onako baš okej, baš je bilo super. U početku je bilo malo zeznuto, pošto znaš, treba da se upoznaješ sa drugovima, ono novo, sve, znaš. I Francuzi, mislim, naši ovi Srbi što žive u Francuskoj od rođenja imaju neki mentalitet drugačiji, znaš, nisu baš kao ja i onda nemamo ista neka razmišljanja i, znaš, nije baš to toliko full i to. Onda, kako se nešto čini, sam da se 20% popoznan na klipe na dečku na Facebook. Pa, što se tiče klipa sa Stefanom, stvarno, znači, strašno šta se sve dogodilo, mislim, Facebook mi je prepun, mailovi su mi prepuni, ne znam više gde da se okrenem. Brate, Stefani se, znači, zahvaljujem i sa Stefanom sam pričao i mislim da ni mi, ni ja, ni svi mi mislim da grešimo mnogo kod Stefane, ali stvarno se pita zašto svi mrze, brate, tamo iz grade i volio bi to da saznam. Pre svega, ja i Stefana ćemo snimiti klip, onda, to je bio dogovor, ali vidjet ćemo da će biti nešto toga. Volio bi što da ne, brate, samo da je show. Onda, pošto imaš 5000 nakta nedelika, kako već koliko... Pa, slušaj, za dan sam imao nekdo oko 1000 prijatelja, ono, maksimum, pošto sam već imao 4000, onda nisam mogu vidjeti koliko još dolaze, pošto više, znači, blokirali su, ne može više niko na me doda i to mi je mnogo krivo zbog toga, ali dobro, šta da radim, brate. Imam 2 profila, možda čak i 3, imao sam 3, ali mi je jedan izbrisan. Imam 2, ovaj koristim ga s YouTube-a, napravit ću 3 za sve ostale fanove. Kod dotične me nije ništa stvarno zainteresovalo, tako je palo, znači stvarno, kad bi me pitali ovako realno da li ima nešto protiv nje, pa imam to nekoliko slika i nekoliko prolupavanja što se tiče statusa, brate, ali stvarno, da vam kažem, ona nije uopšte jedina riba koja to radi, mislim, devojka koja to radi na Fejsu, pošto je danas Fejs otišao u 3 fioke i mislim da Facebook treba na neki način da se zabrani nekim devojkama kao što su one. Fam. Meni je ona rekla da će se ona promeniti i da... Da, malo smo pričali, ja i ona i eto. Mislim, upoznali smo se, brate. Ali na loš način, jebi ga. Sjećate ovo. Onda... Imaš li ti antifanove? Da, imam antifanove, naravno. Mislim, imam nešto malo, brate. Stvarno malo. To su ljudi koji, ne znam, brate, koji su ono, imam ih malo, ali stvarno malo. Ali malo, stvarno, da. Da nema Facebook i YouTube-a, kako bi se kao, pa pažnju na mene bi sklonio muzikom, pošto sviram gitaru, sviram bas, sviram bubnjeve, volim malo i da pevam. Brati i bez klipova, svi su me znali, znači, u gradu gde živim, znači, svi me znaju, nema ko me ne zna. Bio sam u dramskom pozorištu, imao sam 4 predstave, to je sve bilo super. Onda zadnja predstava je bila sa odraslima, bio sam izabran od nekoliko, ne znam koliko ih je bilo, izabrali su baš mene. Onda posle toga sam otišao u Francusku, nisam nastavio, ali volio bi da nastavim, znači čekam poziv.
Gastos kao osoba, pa Gastos kao lik, to je jedan lik, brate, koji je lud i koji voli sve da proba, koji hoće svoj život da baci na videoklipove i koji hoće znači da onim što radi, onim što voli, da se proslavi i da mu to bude posao. Ali vidjet ćemo dok ću to dostigne, pošto ipak je to Srbija, brate, za razliku za Ameriku, gdje ljudi stvarno zarađuju pare na tome. Moj životni moto je, znači, samo pozitiva, samo super, sve, brate, znači, pozitiva je moj moto, znači, ne volim, brate, tuče i to, nisam nešto agresivan, ali kad se napijem jesam, znači, da, priznajem. Komentari na videu su stalno, znači, kralju, care, kako si mogo, brate, svaki čas, i onda neki psuju, brate, hejter, ali to stvarno retko, znači, ono. Dolazim u Srbiju, da, veoma skoro, ne znam ja sam. Veliki brat, da, volio bi da odem u velikog brata, to mi je stvarno jedna velika želja, pošto mislim da sam čovjek za to, mislim da sam, brate, lik za to i stvarno, mislim, veliki brat treba da ima ovako nešto kao što sam ja, ne mogu, znaš, da kažem toliko stvari o meni, brate, ali, kako da vam kažem, brate, mislim da trebam, brate, ja da budem tamo i mislim da treba ljudi da gledaju mene, brate. I volio bi da, znači, pošto sam party maker, brate, stalno pokrećem neke žurke i volim kad su svi ljudi pozitivni, uvijek sam tu kad nekom nešto fali i to, mislim da bi stvarno bilo da ja dođem velikog brata, to mi je veliki cilj i volio bi, znači, prijavit ću se, to je sigurno. Čime ćeš se zaintrigrirati uliko da budu zaintrigrirati, jebote, stvarno ne znam što to znači, brate, čuo sam negdje, ujebote, isecite ovo, molim vas, brate. Koje su teme koje obrađuješ u tvojim klipovima? Pa temu mojim klipovima su inače moj život, moji bitovi, pošto bavim se beatmaker sam, brate, ono, u pokušaju, već manje od godinu dana, radim kao beatmaker, rekli su mi da sam mnogo skapirao za godinu dana, kontakti su mi bili Juice i neki tamo reperi, onda snimio sam za Bvanu, ono, 2 matere, što su snimljene, otišli su na album iz Sick Touch, ono, to jest bio sam na Bvaninoj pesmi, onda matre dajem drugarima, ono, isključivo i likovima koji, ono, vidim da znaju da repuju, pa im dam onako gratis, nisam još nikad naplatio matru i tako. Da li bi oprobao kao ovo, to neko misli, da, veoma bi volao da budem nešto tako, znači da imam svoj show, da imam svoje ljude, znači, ono, kao da kažem da imam publiku svoju i sve to, baš bi to volao, brate, znači volim show, volim da sam u centru pažnje, to me onako, ne znam, brate, volim kad, znaš, volim to, moja poruka fanovima, znači, hvala vam puno, respekt, znači, svaka vam čast, da nije vas, ne bi bilo ni mene, zato neću nikad, brate, da, ono, pokušat ću svakom da odgovarim, ali je stvarno teško, pošto u zadnjim trenucima je stvarno puno mailova i sve, ali bit će, brate, znači, hvala vam puno na svemu, brate, i tako, brate, ne znam šta još da kažem, brate, hvala vam puno, još jednom. Antifanovima, pa, brate, ništa, nemojte gledati klipove, brate, nemojte gledati, ja vas nisam nikad terao da gledate, brate, niti sam terao nekog da zove u moju grupu neke ljude, prema tome, ako vam smeti, izađite i čao, brate, nikom ništa. Što se tiče devojke o kojoj svi pričaju na fejsu, mislim da bi se strasti trebali malo da padnu, pošto stvarno nije u redu, brate, mi svi mrze, sam i ja, brate, ono, ne znam zašto svi mrze, neko nek mi objasni, to je stvarno strašno, ja bih volao da mi neko objasni. Dobro, idemo dalje. Da li te je dotična platila ne, dotična mi nije ništa platila, znači ona je tamo tako ispala, brate, ja sam uhvatio kameru dok sam jeo plazmu, brate, znači skroz onako normalan dan za mene, ali eto, desilo se sve to odjednom i mnogo sam dobro odradio što se glume tiče i svega, ipak je to bila samo jedna velika gluma, ali stvarno me nerviraju devojke kao što se ponaša kao ona, pošto mislim da je to van granice normala i mislim da bi trebalo to, brate, malo da se cut. Da li si bio član antifan grupe o njoj? Jesam. Mislim, nisam, zato što sam već bio u mnogo grupa i nisam mogao da uđem. Ali htio sam da uđem. To je to. E pa Nedo, izvoli. Gaston isključivo za tebi, za tvoju televiziju. Pozdrav svima koji su gledali. Onda, što bi to još da kažem? Ono, Stefani, brate, ne znam.
Pričat ćemo i ono, brate, opušteno, ja i ona ćemo snaći. Mislim da devojka nije loša uopšte, ali kaže ona kao trebaš da je upoznaš. Pokušat ćemo, nije problem, imam vremena, brate. To je to, Nedo. Hvala ti puno što si me postavila pitanja, bilo mi je drago i nadam se da će biti sve u redu, da ćete moći da iskopate ovo i sve. I tako. Ovo je bio Gastoz za televiziju, koji ne znam kako se zove. Sve u svemu, Nedo, hvala. Doviđenja.